да, док се пече там тај увоз, количина шаргарепе која иде у ту торту, а не осеќа се. И толико има тих зимских зачина кои кад се пеку, цела куќа мирише. И ми обожаваме ову торту за те јесенје зимски хладни дани. Иначе, многу једноставна и многу се брзо и лако спрема. Иначе, ово рецепт кој ми е моја пријателица из Америки послала, заправо први пут сам пробала код неј, било у фазону као молим те, кажи ми како си спремала. Свиѓа ми се зато што има толико различитих, да кажем, варијација рецепта. Она је спремала на један начин, ја га спремала на други, по оригиналном рецепту на трећи начин. Видет ћете касније у видеју шта сам тачно изменила, али генерално је to ostalo to, mislim, taj ukus je i dalje isti. Ne znam, Kristin i ja obožavam i kao kolač i bez frostinga i sa frostingom. Svake godine je to kao glavni kolač u kući. Danas sam se probudila u 1 ujutru i ne mogu da spavam, tako da ako je loše osvjetljenje, to je zato što nije prirodno osvjetljenje, nego je lampe. Bliže se dan porođaja i bukvalno, ne znam, ne mogu da spavam, tako da... Ovo je sos od jabuke koji sam našla u DM-u. Inače nisam mogla dugo da ga nađem pa sam onda rendala jabuku umjesto da stavim sos. Međutim, iskreno mnogo je bolje sa sosom zato što je mnogo sočniji kolač. Ulje, šećer u prahu, kasnije za fil, jaja, nisam uzela treba četiri jaja. Prašak za pecivo, soda bikarbona, začini, šargarepa, brašno i uzela sam ovaj orange peel zato što... Dodaju kao malo više ukusa i soj i to je to. Također po originalnom receptu ide krem sir glazura, međutim ja sam je isto malo izmenjala, tako da ću vam pokazati kasnije šta sam tačno uradila. Rerno upaljam na 180. Dok se rerno zagreva dodat ću 300 g brown šećera. Otprilike 300 grama. Po receptu je 300 grama brown šećera i 100 grama granularnog šećera, međutim, možete da izmenite to malo, mislim da je ok 200 grama, stvarno. Ok, kaže, pomešaj šećer, ulje, jaje, jabuku i vanilu u jednu posudu. To je po originalnom receptu, ja koristim ovu šoljicu za Nescafu i stavim opet malo manje nego što piše. Tu možete da stavite i kokosovo ulje ako volite. Recimo, ali ok, stavila bih pola običnog ulja i pola kokosovog. Najbolje je da se stavi ulje zato što, mislim, obično ovo suncokretovo, zato što mu doda tu vlažnost. Znači, otprilike ovoliko stavim ulja. Najiskrenije, nisu sobne temperature ovog puta, iskreno, ja nikad ne stavim jaja sobne temperature, ne znam zašto. Nekako uvijek zaboravim da ih izvodim na vrijeme. Treba 4 velika jaja, ja ću staviti 5 zato što su kao malo manja. Onda ide i jabuka. Ja stavim ovo što se tiče tog sosa od jabuke. I to isto okvirno stavim. Piše da treba da se stavi 133 grama. Izmerit ću sad samo zbog videa, inače generalno stvarno uvek radim odokativno. To ću odložiti sa strane u drugu posudu. Stavit ću brašno, prašnog za pecivo, sodu, so, začine, sur. Ide 312 grama brašna. Jako su čudne mere zato što su prevedene sa američkih cups. Ja sam za sebe prevela baš kao na metričke jedinice zato što mi je mnogo lakše da radim tako. Također, ukoliko radite sa šoljama, mora da se brašno osipa, a ukoliko imate tačnu meru, možete na vagi tačno vidjeti koliko je bez da rastresete brašno. 312 grama brašna. Ne mora da bude bukvalno gram. Pola kašičice soli. Stavimo ovako. 1,5 kašičica cimeta. E sad, to je stvarno proizvoljno. Vidjet ćete vremenom, ako budete pravili češće ovaj recept, neko više voli više cimeta, neko manje. Ne znam kako bi bilo bez cimeta. Mi volimo više, pa ću staviti 2 kašičice. Po receptu ide 1,5. Onda 1 kašičica džumbira. Zgrudvo mi se, ali ću sve to izmiješati kasnije, tako da neće biti gludvica. I sad ide 1/4 orešćića, tako da ću staviti polovinu ovoga. Može još malo. Mi stvarno volimo puno
začini, tako da nam ovo nije problem. Mislim da se stavi previše. Sada ću dodati ovaj kandiranu naranđu. Ranije, kad ne bih htjela da prljam činjenice, uzmem sve te mere i stavim u kesu. I onda bukvalno samo rastresim kesu i ovo se sve samo sjedini na taj način. I onda samo istresim kesu zajedno. Gos ovih sastojaka uvlažne i na taj način bukvalno samo sjedinim to. Bez da prljam sudove. Ali tad nisam imala mašinu za pranje sudova, tako da nalaženje. Ovo je super za mučenje zato što pokriva dno. Bilo što u ravnoj posudi gdje ovakva mutilica ne bi mogla baš da bude od pomoći. Ovo je stvarno sjajna stvar. Naprimjer, kad kuvamo puding i onda kuvaš u šerpici, treba da se izmuti. Ovo je odlično zato što pokriva svaki del dna šerpe. A sad bi karbonore. Da, mislim da ću dodati ovaj ekstrakt u ovo. Inače, ne ide po originalnom receptu, ali dodat ću čisto zato što naranđa baš dodaje taj neki dobar ukus. Ja sad idem na red rendanje šargarepe. Ja ću staviti, ja mislim, sve ovo što imamo. Pa onda ovo, verujem da postoji redosled kako se to radi, ali ovako mi je trenutno lakše. To je ove gustine, dodamo ovo. Dodat ću i ovo, to je taj ekstrakt o kojem sam vam pričala. I također ću dodati kandiranu naranđu. Možda je smiješno, ali ja sam bukvalno skoro saznala za ove špatulice koje su tako dobre za lako skidanje svega sa šerpe. Bukvalno ti šerpa bude čista nakon što je ogrebeš bukvalno ovim. Skine sa svih uglova s kojih inače kašika tvrda ne bi mogla. Tako da ove silikonske špatulice su mi sad otkriće godine. To lijepo rasporedim. I stavim u rernu da se peče. Dok se to peče, sklonit ću po kuhinji. Znači, treba da se peče otprilike 20 do 24 minuta u zavisnosti od posude. Ja za ovu moju posudu znam da treba da se peče oko 24 do 30 minuta. Stavit ću 24 pa ću pokušati kasnije da vidim da li je okej. Za frosting koristim kiselu pavlaku. I jedan mali krem sir. Frosting po originalnom receptu bi trebalo da ide 500 g krem sira, međutim, kod nas ti ne može kupiš blok krem sira od 500 g, bar ja ne znam da ima. Malo zdravija varijanta i manja kaloričnija je pavlaka. Koristim ovo bilo koju pavlaku, bukvalno samo da 20%. Krem sir. Ovaj krem sir ima 45% mlečne masti, može da je od 60, bilo koji. I šećer u prahu. I to je to. Inače, prošli put sam se zaznala i to baš jako. Stavila sam pavlaku sa svim tim stvarima u blender. Jako velika greška. Na kraju sam toliko uništila da je bilo potpuno vodeno. I onda, pošto je bilo potpuno vodeno, morala sam da stavim u zamrzivač i da zamrznem u onim kockicama za led. I tako sam servirala. Tako da ovo treba da se muti na pored brzini mikserom. Ili možete ovako kao ja ručno. Samo da umešam pavlaku i krem sir. E sada, piše 540 g šećera u prahu, što je meni apsolutno strašno.
tako da ću ja iskoristiti pola od toga, manje od pola, ali opet stvar ukusa. Koristim ove 250 grama. Sipat ću pomalo, pošto jako pravi haos. Mislim da je ovo sjajna baza generalno za filove, tako da možete se dodati, ja mislim, tu i limun ili tako neki ekstrakt koji bi bio super za neke druge torte. Ja baš volim tako kad nešto možeš da spremaš na više načina, što ti daje kao fleksibilnost. A mnogo volim ove zimske kolače sa cimetom i te tako kao specifične koje, ok, možeš da jedeš leti, ali nekako nije to to, ovo je baš nekako zimski. Mnogo volim kako miriše kuća kad se sprema. Evo ga, polako se sjedinjuje. To je to, znači bukvalno sam sav šećer stavila. A to bi bilo to. Stavit ću ovo u frižider malo. Ništa, za to vrijeme dok se bude pekao kolač, mislim da ostalo još 13 minuta i dok se to peče ja ću da pospremim malo po kuhinji. Skuvam kafu, za 13 minuta imam vremena i posle se vraćam na filovanje torte. Mislim da ću prvo sačekati da se ohladi. Moja fora da se seče torta kao koncem za zube i bukvalno uzmeš konac za zube i prođeš kroz tortu i seče ti je ko treba. Može i naravno nožićima, onim specijalnim za torte, to nisam imala mesta u kući, inače bi kupila. Ništa, ona se peče, ja idem da spremim po kući. Mislim da bi trebalo da očistim rernu, ali mislim da će to nakon porođaja. Evo kako izgleda, sada je 11 minuta i 30 sekundi ostalo. Možda je bilo bolje konac za zube, nisam pametna, iskreno. Samo da vidim gde sam. Sanji mi inače upada u kadar. Figura se tu i gura mene. Dobro, imamo dva parčeta. Mislim da će ovaj od ozgo, ovaj... Nikad nisam sekla ovo na dva dijela, sad prvi put sečem. Jako je vlažan kolač inače. E, takoc. Nije baš najravnije, trebalo bi da izravnam, ali nema veze. Da, tačno sam na jednom dijelu otišao previše nisko, na jednom visoko. Šta je? Mislim da će ovo da se rasporedi kad budem stavila gornji deo. I sura će sa strana, pošto nisam imala poslužavnik kockasti, onda sam iskoristila dasku za sečenje, a za svaki slučaj da ne bi slučajno neki miris prešao i to. Onda sam stavila ovaj papir za pečenje. Jako je ukusno. Sanja, šta radiš to? Krenula je po puteva. Kamerman, snimaj. Ovo se zove kosa torta. Pizza od šargarepe. To čekanje mu se možda isplati na kraju. Ojo, koja šećerčina, a? Ide na pare ruke.